se tiče Dragane, velika podrška za nju i taj Toni mi je bez veze ispod, tako da procvetaće žena sad napokon. A što se tiče Meline i Džinovića, znači navijamo, ja sam tim od, koji navija za Karisa Džinovića, jako mi je žao, jako je ružno ispalo ovo sve što je uradila Melina i mi to znamo pre u salonu gde je dolazila, baš je bila grozna, baš se ponavljala, mislim, pričala je naveliko šta radi, tako da... Šta se pričalo? Daj otkri. Ona je pričala nama, ona je nama pričala, neću budem ja koja tračarim i sve to, ali ona se hvalila u celom salonu, mislim, sve... O nekim partnerima. O svemu i svačemu što je radila, mislim, svi bili u šoku.